Dragi Pirećanci, dobroveče. Velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu u ovom trenutku da govorim ovde pred vama, a verujte da jedva govorim. Emocije su me preplavile, mogla sam u hiljadu uključenja bez ikakvog podsjetnika da pričam, sada zaista ne mogu, ja ću ko prava novinarka ovde da listam papire, vi mi nećete zameriti. Želim najpre da kažem... da to što živimo u eri kompjutera, društvenih mreža, globalizacije, nije razlog da izgubimo svoj identitet. Kulturno nasleđe smo dobili od naših predaka. Na nama je da ga sačuvamo i ostavimo potomcima. Bogatstvo jedne sredine čine pre svega ljudi. Ali čvrsto verujem da moć ovoga grada leži u šarama pirotskog ćilima. Ne dozvolimo da ta snaga iščezne. Kao što je kolega Branislav maločas rekao, predstavit ću naše manekene. Ovo nije klasična modna revija, već ste mogli da vidite po ovom početku programa, i ja neću imati večeras profesionalne manekenke. Odlučila sam da tu odeću ponesu moje koleginice, novinarke, iz nekoliko razloga. Najpre zato što smatram da su novinari prezenteri svoga grada. Novinarke su stalno na terenu i na plus 40 i na minus 20. Čitavog radnog veka zimi nose cokule, farmerke, skafandere. Retko kada su u prilici da se obuku kao dame. Ja sam zato želela da im to na ovaj način priuštim i one su sa velikim zadovoljstvom prihvatile.